Ćao ljudi, znači, jutro sam vam javio, evo idemo na more, idemo u Crnu Goru. Ima više razloga što idem. Jedan od razloga, sam napomenuo jutros, u stvari glavni razlog, je godišnjica naša, moja, na gospođe i mene. Alavo! Ljudi kupe za godišnjicu prsten, zvedu na ručak ovo. Šta bi ti, ja bi na more. Na more. Jeli, gospodje, na more. Na more, pa da. Bili u junu Grčka, može i Crna Gora, kao, znaš. Pošto ideš poslovno, kao, ajde idemo tamo. Znači, danas nam je godišnjica. Idemo na more. Drugi razlog, znate već, znači idem kod Tomovića u bar, doktora reality, pošto ulazim ja, zajedno sa Husom, ulazi i Teddy s nama, i pošto su oni prvi put tamo, kao i ja, uostalom, ja moram s Tomovićem čisto neke konsultacije da mi da, ko šta, kako. Ovi novi što ulaze, to nema veze, to lako ću ja svima. Problem su stari ovi, stari lisci, Mića, car, sa carom, sa drug, to nema veze, svim ću naći zajednički jezik, budala isto koji ja. Ali ima tu, iz prikrajka. Sandra, Đedović, ovo ono, to su već opasni mangupi. I sad, Željko me zvao, kao bi mogao ti da uđeš sa njima, ljubite brat. Željko Mitrović, naravno nije Željko Bebek, Željko Josip. Pogledaj koliko lepa Srbija, to ću posle pričati. Pogledaj ovo, ljubite. Riđag je. Koje je ovo jezero? Pa Riđagoško, verovatno, koje, kako ne znaš. Poznato jezero. Eto primjer koliko ljudi žive u Srbiji, ne znaju ništa. Znači, da završimo tu temu. Huso i Teddy ulaze. Naravno, nećemo odmah. U prošlom prilogu ste videli, Teddy se okotio, 8 mladih ima, znači, takozvani, kako zove to, sisavčići. Če samo da vidite, no, da vidite gospođa, da zapalila, nema veze. Kava, kašlji. A sad će more, to sad će gutaš more da prođe. Ako uzmeš 3 gutlja i prođe. Znači, otprilike to će biti za novu godinu, koliko sam ja izračunao. Koliko sisavčići sisaju? 2 meseca, 2,5. 2 meseca sisaju i onda tedi ne može se odvojiti od deci. Čim ih odvojio od sise, Huso i ja, znači, uvodimo tebi. E sad imamo problem za male sisavčiće, da li ili ne? Jer ona sad baba postala, neće to, a ona će da uđe odmah, to znam 100%. Znači, to iz prve ruke znam. E sad, kome da ostavimo to? Ja sam predlagao da je najbolje da uzme Dekijev Gorenc. Ipak on zna Teddy, to je ista krv. Da li jedno, da li 8 komada, to ima veze. E, posle zadruge neko stavi jedno štene, 7 komada vraćamo u šepak, kad se završi zadruga i zaođaci. I mirna bačka. I svi zadovoljni. E sad, Dalilu nisam konsultovao baš oko toga, da li sisavčići da budu, ček samo da im šta, ovo, tamo, vamo, dobro, Beograd, ništa, Užice, evo ga, dobro. Dobro. Znači, idemo, posle zadruge, sisavčići idu šepak, vraćaju se. To je uglavnom to, ta priča. Kružni tokovi, koliko hoćeš. Gledaj, žensko.
nije ni čudo da me nešto meni propušta. I sad ovako. Znači, otprilike oko nove godine ću da uđem, tamo nije vremena, idemo do 10 dana tamo do Tomovića da mi kaže šta, ovo nema veze, znači ništa sa zadrugom. Čak digao ruke, ima bazeni, boli ga uvoj, treba, normalno. Pričali smo on i ja. Ali čisto da bi, da, tu šta, kako, s kim, kako, gde. Pošto svi glume tamo, to sve znam. Imaju svoje ljude. Primaju platu napred još. Glume padaju u nesvest. Izlaze, ulaze. E sad, bit ćemo u apartmanu gde je bila Miljana. E sad, pošto će Miksi, pozdrav za Miksi. Miksi, drži se, ljubite Željko. Brzo ozdravljenje, znam da ćeš da uđeš. E, posle toga se mi iseljavamo jer su napravili još jednu prostoriju za nas. E, uvodimo, znači, Tedija i Miki mi rekao, mora jednu, kako zove ove njihove, njegove prasići, mangulicu. I jednu mangulicu vodimo na kvarno. Pošto i liči na Tedija. Mangulica mlada neka, nešto da bi imali tamo da je hranimo za džabu. Znate se, Miki bavi sad samo mangulica. I pošto u zadruzi postoje već prasići, čurke, šta već, on bi da uvede, on teo 10 da mu uvede. Ne može, ljubite, brat, na kvarno ću, uvedemo. Kažemo, Tedi i neko drugo kuće, umesto. Prevarit ću ja, nije to problem nikako. Prevari produkciju, kod oni gledaju šta da... Ja i kuda, cuku bito, da li je kuće, da li je prase, tako? Znači, oko nove godine očekujete to. Uši bi mi odmah sad, ali zbog Sisavčića, prvo, verovatno Dalila ne bi ni pristala. Aj, greo, da ih odvajamo od majke, da se hrane oni bebilacima tamo nekim, šta već jedu, ono, mleko u prahu, ovo to je greo. Aj, ne žurimo nigde, dobar honorar. Imamo ovi novi, to će sve da poispada za 2-3 nedelje odmah, vidi, busaju se tamo, ja sam ovaj, ja sam onaj, ja ovo, ja ono. Maja će se smiri. Neće biti care više, ništa. Sad ću ja cara dovati pod moje. Malo smo proveli po Makarskoj, tamo po kafanama. I Bruno mu rekao, nam je slučajno, znači, više da si lego s njom u kraju. Nego i ona budala, viš da uzimao ženjene neke. Cuku, da me ne napada, Maja, a? Možda bude. A? Pa možda bude, znam da bude, možda bude. Nego što nema ništa toga. Ja volim prirodne, visoke, plave oči, rođaci. E sad, znači, s Tomovićem razgovor ozbiljan. Sve će mi napiše ko šta kako. Što ne stane što ne? Gde bi da stane? Gde sad stane, gle, kakva lepota, stane tu. Pa zbog lepota. A sad ću stane na Zlatibor, koliko je, već pola sata. Stanemo ovde u šumu, da stanemo, pojedu u mečke, ali lep put. E, to sam teo vam kažem. Ljudi se zaleću, znači, autoput, Miloš Veliki, znači, gužva, propast, 300 na sat idu. Ljudi ne znaju koja lepota putovati, ja ovo iz Kragujevca, recimo, isključio sam se autoput za Niš, za Kragujevac, Batočina, Kragujevac, za Čačak, Gružansko jezero, vidiš prirodu, sve, a pogled, ne možeš da vidi iza mene, znači, to je sve zelenilo, milina. I sad, koja je glavna fora? Svi idu, znači, autopute Miloš Veliki. Ja, naravno, ko uvek kontra, zaberem put. Nema nigde niko, jer su svi tamo, a put lep. I vidiš koliko ti Srbija lepa. Gružansko jezero, znači, prođeš, bungalovi, etno selo, neko. Čuda. E, i to da vam kažem. Bili pobili kafu, seli pored ovoj... na terasi nekog etno sela. I vidim dole, što nisam ja, Ivana videla. Kaže, gle, Željko Miroslav Ilić. Ono mrčevci mu tu odi. A i što on peca, to nema veze. Voli čovjek šta, možda peva više, nego 3000 godina. Propao, mnogo propao. Mada i kabanicu je ono nosio, očekuje kišu ovo, ono.
I sa njim ko? Kaže ona, pogledaj Željko, nije ovo onaj sin njegov što se tuži valjda sa ženom onom tamo, kao nije ga priznao. Ja pogledam na Google-u, da vidim ko je, ne znam kako izgleda, peca čovjek s nekim, on. Znači sve što vidite u novinama, neće priznat dete, neće ovo, neće ga vidi, drži ne daj, lažu. Mojim očima sam vidio. Znači i mojim i Ivaninim očima sam vidio. Zajedno pecaju, smeju se, pivce. Lažu bre ljudi, bre, sve lažu. Naslove kad čitate. Onaj što čita tamo naslove. Haos, katastrofa, oluja u Srbiji. Kataklizma. A ono nešto vest u Ivanjici, palo drvo na kontejner. Znači to lažu ljudi. Vide naslov, zalete se, otvore klip, zdravo. Ja to ne. Ja to ne radim. Znači to Željko nikad ne laže. Uđite u moj kanal pa vidite. Druga stvar, evo sad. Ovaj sad kao sad kad uđemo u Crnu Goru, recimo. Novi most, ha ha ha, lepo, super, 300 na sat, idem ja ovo. Jest, voziš uzbrdo, koliko se ljudi prokuvalo tamo auto. Sam ti sviraš, brate, pa koliko idem, koliko treba ja da idem kad ti sviraš. On misli da je ovo Miloš Veliki pogrešio. Nego šleper jak mogu. A i ne zna da snimam klip, znaš, ne mogu. Sad ja ide, vozim i da, mada mogu, ja mogu sve. Podgorica, novi autoput, super, voziš 300, stigneš 14 minuta pre nego kanjon Morače, kao kanjon Morače ne valja, kao, znaš. A gde šta ću ja da uradim? Idem namerno kanjonu Morače, nikog nema, svi na autoput. A i tamo kad pogledaš dobar put, šta? Isto koji ovde, ovde. Ko pored Zlatibortara, malo krivine, ovo, ono, ali super iško. I sad 14 minuta on kao pre stigne od mene. Ma idi bre, vozi 300 s džipom i slučajno me ubije na mesto, prokliza nešto. Ovo, ko možda me ubije kad nema niko? Mogu da ubijem sam sebe, samo i Ivana da me ubije slučajno. Slučajno ili namerno. A gledaj ovo što mi, ovo nisam ni video. Ovo da mi igra, ovaj, kao miriše. Dam 500 dinara, ovo miriše pola sata. I to je to, ljudi. Javljamo se, evo još malo imamo do Zlatibora, imamo tamo da jedemo nešto, odmaramo. Ovo je vreme, tu i tamo, ali javili da već od sutra razvedravanje, tako da noćimo, znači, na aerodromu, bre, sluša mene. Pre neki dan sam bio na aerodromu, pa mi je ovo aerodrom. Na Zlatiboru ćemo da noćimo, klupamo ovo, ono, i nešto rano ujutru će okrenem. Pa se javljam. Znači, kad se razdani tamo negde ovo, ono, pa uđem u Crnu Goru ujutru. I to. Znači, bila Grčka, vila tu, cuka moja izabrao vila, odmah more, sve tu, full. Nema, pa to. Evo ga, šator pozadnji, kampujemo, lepi kamp, odmah plaža, znači tu pljuneš u more. Idemo malo planinarenje, ovo ono, kolima smo, možda imamo da je oćemo. Naravno, do... Ja sad ovde bi ja trebao da idem levo. Tako je, tako je, to je to, dobro. Šta se počne priča? Znači kampovanje, nema vile, dosta vile, vat. A i šta, septembar, super, i on će bude lepo. Evo, čau, čar, banja. Ovaj. Tako da, znači kampujemo, idemo čisto onako. Znam da ću otprilike da kampujem, ali ako mi se tamo ne sviđa, mogu da kampujem gde hoću. Imam šator, imam dušek, Intex-ovi, volim ovu.
Ništa, toliko. Aj malo da izađem, moram da piškim, da izvinete. Ćao, ljubim vas puno, pa se čujemo ujutro, ono nešto kad se razdani. Ćao.